hleba, masti i paprike. Mnoge starije generacije sećaju se toga i na toj hrani su odrasli, još ako je paprika ručno mlevena da zamiriše celo dvorište. Naša ekipa je tako dočekana u domaćinstvu Jovanov. Nažalost, miris i ukus vam ne možemo dočarati. Timina, slatko mlevena paprika, nadaleko je čuvena i van naših granica. Ono što njegovu proizvodnju zasigurno odvaja od drugih, jeste što se sve radi ručno. Tima Jovanov je prisutan u svakom segmentu proizvodnje, te sam potvrđuje da na ovaj način rade samo oni istinski zaljubljenici u to povrće. Nekada se u ovom domaćinstvu paprika gajila i na 6 jutara, danas koliko snaga i godine dozvoljavaju. Komšija je bio dugogodišnji radnik Kaleve, jedan od osnivača Aleve, i pričao nam je kako su oni nekad to radili. A mi sad kako radimo, tako je Aleva radila kad je bila osnovana, i ja sam to nekako zavoleo, i žena, i nama je to tako bilo i hobi, normalno usput jednu veću količinu predamo, ali je ostalo nešto radimo za nas. I ta je paprika postala nama nešto što će biti naš, tada smo to razmišljali, poklon, pošto smo imali velik voćnjak kajsija, znači kajsija, rakija, paprika, i to je bili recimo naši pokloni kad se ide na slavu, kad se ide kod nekoga u goste i to sve. Međutim, to je tako bilo godinama, do pre par godina kad smo otišli na sajam etnohrane u Beograd, i gde su ljudi videli to naše što smo tako radili, počeli su da traže našu robu, da traže papriku, naročito ovi takmičari u kuvanju riblje čorbe i proizvodnju kulena, i mi smo se sada malo opredelili na, mogu da kažem, malu komercijalu, jednu određenu količinu, malo smo povećali nego što smo nekada radili, a to je sada postalo da, recimo, bude atraktivno, znači za sve ove što sam ispomenuo, ko su uglavnom naši konzumenti. Dobro kupuju i ovi drugi ljudi, domaćice i sve to za kućnu upotrebu, za redovno, svakodnevno, ali su nam uglavno ciljna grupa, što bi ja rekao, to su takmičari u kuvanju riblje čorbe i proizvodnji kulena. Ali tu su neke poznate ličnosti, malo preste mi odmah. A dobro, da, tu su i poznate ličnosti iz sveta estrade, i to je sve tako došlo do toga da i oni dođu do naše paprike, i prosto, eto, i to nam je drago da recimo su ljudi prepoznali. Znate šta je, to je najveća stvar, što ljudi vide kvalitet. A mislim da u ovim našim, kako je mi proizvodimo, supruga i ja, bez supruge ništa. Znači, ona je ta što mene vodi da bi mi išli i dalje gurali, jer to uglavnom ona i ja sami radimo. I tako, paprika po paprika, svaka rukom i okom proverena, ide na iglu, pa na štrik, čekajući narednu fazu. Proces ručnog nizanja traje oko mesec dana. U poslu neretko učestvuje i komšinica Ilonka Gomboš, koja se odrekla prela i gledanja serija kako bi pomogla svojim komšijama. Krojačica po struci kaže da sa svojih blizu 80 godina radi kao singerica. Počela sam što mi je dućiš ti da nižeš. E, reko, Boga mi neću, jer ja ne moram i to da naučim. Jer ja sam po zanimanju krojač, ako ne moram i ovo da naučim. I ja jedan dan došla kod njih, reko, daj pola igle sam na njih. Reko, neću. Sama sam, aj, reko, posla 2-3 dana, ajde vidim, ja, reko, malo da sam u društvu, i malo pomalo, i ovo je mene zarazilo, nisam sama, tako da imam tu malo društvo. Dobro, ne radim ja možda tako brzo kao oni, je normalna stvar, nikada u životu nisam do sada nizala, ovo mi je prvi put, ali sad, dobro je. Paprika sa njive odstoji nekoliko dana na suvom kako bi svenuo koren, a za nizanjem se počinje oko četvrtog dana. To su igli, da je barem santimetar i po špicasta, jer se o tim je lakše nizati. To je to. Dobro, ovo kad niš, okrećiš ga levo desno, da bi to išlo u tri kraka, tako su mi objasnili, i onda sam ja to tako prihvatila. I pa sad baš ima, kad je ne bude baš tako, ali uglavnom. Evo još ovo jedno ću da na... I onda ga mučem dole, da meni bude lakše da ja nju mučem. Ovdje je važno da je ovdje sabijem,
da je ovdje sabijen, da nije štrik labav. Vlažno je da je ovdje sabijen kad je povučem i onda opet na iglu, pa nanižem toliko da je i meni rukama lakše skinuti. Sa osmehom prima sugestije, iako kaže nije rada da uči pod stare dane. To se ne uče od stare dane, kažu, ja kažem stare dane, kaže isti, pa reko hej bre, pa kad je starost, ili 90, pa evo ovo je tu, to je tu. No meni igla nije nepoznata, kao što sam vam rekla, ja sam po kvalifikaciji muški krojač, meni igla nepoznata, nije da mi je nepoznata. I onak jako puno sam radila ručnih radova, tako da je uvek imam iglu u ruke. Uvek imam iglu u ruke, tako da, ali baš ne ovako veliku. A za duvan ona je još veća. Dobro je sad. Važno mi je to da nisam sama i tu sam se sa njima, kao što smo sa timom se poznavali već jako davno, eto tako došla sudbina, donijela da smo opet komšije i lepo nam je, družimo se i lepo nam je. Kada je nanizana u snopove, sledi pranje pa sušenje na prirodnoj ventilaciji pod strehom oko mjesec dana. Nakon toga odlazi u sušaru na oko 35 stepeni i suši se nedeljama kao nekada. Finalni proizvod nema konkurenciju jer je gazda tima prisutan u svakom koraku proizvodnje. Tako da je izuzetno, pratim kako paprika odaje vlagu, znači da nema, da ne ostane u prostoriji i sve to. I to je recimo, kod mene tu negde temperatura oko 35-36 stepeni, ne viša. I recimo treba mi sigurno jedno dve nedelje, ako ne malo više, da se paprika osuši, da je spremna za finiš, znači da se može mleti. A ona može da se melje onog momenta kada je ja ručno drobim i kada malte ne hoće da poseče prste, ruke, i to je onda suva koja može da ide bez problema na meljavu i da bude onda onaj finalni deo. I sad ste odali recept na koliko se suši, nije problem, ne hvataju se mladi toga da rade? Pa ne hvataju se, ovo je sve ručni rad, ovo vam je, zašto se ne hvataju, ja vam nisam rekao, recimo u početku, ja sam rekao sam u stvari da sam poljoprivredni inženjer, ja sam inače zaštitar bilja i mi proizvodimo 99% bez hemije, znači a čim radiš bez hemije, tu ima puno rada, od korova do ovoga onoga, znači mi smo sve vrijeme u njivi, kopa se, šparta se, non stop, zato se mnogi ne vataju tog posla, recimo, sve je drugačije, lakše i to sve. Ja od jutra do sutra smo na njivi. Branje je dobro branje, čak i postoji i kombaj koji beru papriku, ali mislim da ne pričamo sada o kombajima, kako to oni rade, znači i to je ručna radna snaga, a naravno meni je najveće gdje ja najviše moramo da radimo, a to je cepanje paprike. Nekada je svako dvorište u Kneževcu bilo okićeno paprikama, danas se samo tima bavi tom tradicionalnom metodom. Gotovog proizvoda dobija oko 100 kg i kako kaže, desilo se da se sve proda unaprijed, jer se za dobar kvalitet daleko čuje. Da me ne shvatite uopšte pogrešno, kad bi mi stavili naše vreme provedeno oko ove paprike, mislim da ona nema cenu. Ona nema cenu ni ovako, pošto ima kvalitet. Ja mogu biti sada i lažno neskroman i sve to. Meni je jedan rekao, mene je samo jedna mušterija pitala za cenu i kad sam mu rekao koja je cena, on mi je rekao pa nije malo skupa. Pa ja sam rekao to je toliko, vi ne morate, ako mislite da ima jeftine, vi kupite tamo. Onda mi je on odvratio i rekao mi je, ali slušajte, ja nešto da vam kažem. Za dobru robu nema visoke cene. Ako je ona to, onda ona uopšte nije skupa. Tako da smo nastavili saradnju, ali mislim, jako je puno, to je ono što ste me malo pre pitali, zašto se ne hvataju i zašto svi rade na ovaj drugi način. Puno je jednostavnije, puno je lakše, puno je brže. Prvo dođe i jeftinije, dođe do onoga profita i svega toga. A mi ovdje imamo, za ovo ovako raditi treba da imaš veliku ljubav. Teo sam i nešto drugo da kažem, ali znači trebalo bi imati
ljubav i ljubav i to je to, supruga i ja smo tu u sebi pronašli neki, kako da vam kažem, eto da nastavimo to što su njeni roditelji radili i onda mi smo to nastavili. Jer i oni su radili te manje količine, kažem, supruženi roditelji su bili... Da, vi radite stotina kila godišnje. Da, sad, da, ali mislio sam na njene roditelje, oni su radili desetak kilograma i to sve kao ono, kao malte ne svako domaćinstvo je to radilo za sebe da imaju, znate to. A mi ovdje sad radimo, ja sam prošle godine proizvodio negdje oko 130 kilograma, tako će biti i ove godine, ranije godina je to bilo malo manje, oko 60-70, pa sam ja povećao kao malu proizvodnju, ali to je neki maksimum, jer fizički ne možemo, vremenski fizički ne možemo da stignemo neku veću količinu, ali mislim da bi svaka ta povećanja neke količine na, sa, ajde da kažem, sa brojem radnika i to sve, palo kvalitet. Ja otvoreno kažem, sigurno bi pao, a meni to nije cilj. Meni je samo cilj da radim da bude kvalitet vrhunski. Podsjetimo, mlevena paprika korišćena je kao lek kod Indijanaca pre više od 9000 godina. Najveća njena blagodet je kapsaicin, materija koja se u njoj nalazi. Ona je prirodni lek za mnoge infekcije, jer ima protivupalna, protivgljivična i antiiritirajuća svojstva. Zbog svega toga, mnogi je nazivaju začinom nad začinima. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.